Dobro veče, dobri moji ljudi, evo mene opet, pa kom se sviđa, sviđa, kom se ne sviđa, ne sviđa. Pod saharska kiša nad Beogradom, tentova kiša nad Beogradom, požuteli automobili, požuteli građani, požutele ulice, kažu. Da li je tent, da li je Sahara? U prevodu, ne znaju ili se prave lud. Elem, što bih ja rekao, ajde krenemo od pre neki dan, kada je Putin ubio ovaj virus što nam je stizao sa nebesa. U nedelju sam prisustvovao jednoj sahrani jednog velikog čoveka niske građe. I tom prilikom, što je bio predivan sunčan dan i duvao je pomalo vetar, imao sam priliku da stojim poduže vreme, jedno sat i po vreme posmatrići nebo. A priču o tom čoveku napravit ću u sledećem video, koji će biti live normalno kao i do sada, i ispričat ću vam priču kako ljudi u belom ubijaju ljude. Da ne bude opet ono aplauz u osam. Kome? Kažem vam, posmatram nebo tih sat i po vremena, retko ko od vas baci pogled u nebo. Nemaju vremena. Ne, vreme je jako skupo, ali zdravlje je još skuplje. Znači, mislim da je subota i nedelja, ili nedelja i ponedeljak, da su bili sunčani dani. Jako lepo vreme, za razliku od Evrope, gde sunčani dani u Minhenu, pozivam se tamo gde znam kako vreme bilo, dok je ovdje bilo hladnoće i pakao od hladnoće, tamo je bilo sunce. I šta se dešava? Dešava se da tokom dana bude hladno, tmurno, sačuje Bože, i uveče kada treba da počne pada mrak, izađe sunce, vidiš sunce u daljini koje zalazi. Da li je to normalno? Ne, normalno je, kako da ne? Normalno je, normalno je, sad bi rekao neko. Nije normalno, dragi moji, nije normalno da sunce svako veče zalazi, da se vidi kao da je sijalo ceo dan, a da sunce ceo dan niste videli. I kažem, u nedelji na toj sahrani posmatram nebo, nebo čisto kao na dlanu, plavo, bez oblaka, bez ičega, bez ikakvog traga od letelica bilo kakvih, i kada se pojavi po koja letelica, trag iz moje perspektive nije veći od 100 metara iza aviona i trag nestaje kako avion prolazi. A jednostavno nestaje trag. Znači, rekli smo da Putin počistio nebo, počistio ovu grozomoru od dve godine što nas truju ovi konj i ova njegova ekipa koja treba da odgovaraju, treba da završe u zatvoru, i svi koji su učestvali u tome treba da završe u zatvoru, i sram ih bilo. Aplauz takvima. Strašno. I kažem, znači, dva dana nebo čisto, avioni ne ostavljaju nikakav trag, apsolutno ništa. Juče izlazim napolje negde oko pola deset, pošto sam krenuo neko suđenje zbog još jedne veštice, pošto veštice uvek ima. I, normalno, gledam u nebo, imam šta da vidim. Na desetine aviona juče preleće Beograd. Na desetine aviona u vremenu od pola deset do dvanest preleće Beograd. I svi ostavljaju užasno velike tragove, ukrštene tragove, x-ove, razna čuda na nebu.
Ali, to vi niste videli pošto nemate vremena da gledate do neba. I to je teorija zavere. I onda krenemo prema centru, prema Slaviji. Tamo katastrofa, znači kako idete autoputom, vidite crnilo koje se stvara. Beograd polako nestaje u crnilu. Čekaj, juče beše sunčan dan, beše vedro nebo i odjedan put crnilo. Sivilo. Beograd gledate u sivilu, a iznad toga avioni kruže, piče li piče. I šta se dešava danas? Ustanem, imam šta da vidim. Blato nas je strane, automobili prljavi, kažu na N1, da li je saharska kiša ili je pesak iz tenta? Čekajte, da li je saharski pesak ili je pesak iz tenta? Rešite situaciju, dragi moji naučnici. I onda preporuka kaže, preporuka je da, pošto je u Beogradu velika zagađenost, čekajte, od peska zagađenost, pa kako može da bude zagađenost od peska, ko leti pesak i jebeš pesak? Čega je zagađenost? Kaže, preporuka je da nosite maske, pa nećemo da nosimo maske. Nismo ih nosili ni ranije, nećemo ni sad da ih nosimo. Tek sad više nećemo da ih nosimo. I šta sad? Da li možemo povezati te dve stvari? Tu kišu, jutrošnju i današnju? I zagađenost Beograda sa tim avionima koji su preletali juče? Gde su danas avioni? Gde su danas avioni? Trebali ste danas isto da pogledate u nebo. Nema aviona. Ne lete avioni. Pa kako može dva dana da lete samo malo? Pa onda jedan dan lete na desetine i onda opet danas nema aviona ili po koji prođe, ali ne ostavlja ni jedan trag za sobom. Ma ne, teorija zavere. Teorija zavere za glupi narod srpski, ali nije samo u Srbiji. Kaže i u Bosni, i u Hercegovini. Svuda. To je pesak iz Sahare. To se dešavalo. Mogu bi možda i da pogledam da li ima nešto na tu temu, aj recimo u Kuriru, da vidimo da li ima nešto, da li ima isto na tu temu. Prilistit ću malo ovaj Kurir da pogledamo da li oni išta pišu o tome. Inače, cena goriva u nabavci je pala na 100 dolara, ali ne verujem da će na našim pumpama da padne cena goriva. Evo, prelistao sam Kurir, nema ništa o tome. Ništa ne pišu, to će vjerojatno sutra da pišu. Jao, strašno. Kakvi naslov. Ajmo da vidimo u njihove alo novine. Da li tu ima nečega? Nema ni tu ničega očito. Ja, evo ga, dragi moji. Kaže, neobična pojava šokirala Beograđani. Pesak iz Sahare ostavlja tragove na automobilima i odeći, evo koliko je opasni prljava kiša. Pa kako može pesak da bude opas? Kaže, ova prljava kiša ostavila je svoje tragove i na garderobi. Ma zar je moguće? Ma zar je moguće? Kaže, pesak iz Sahare je prekrio delove Evrope i Srbiju, padala je prljava kiša. U pitanju je, prirodna je bezopasna pojava, zahvaljujući ciklonu koji se nalazi na jugozapadnim predelima Evrope, snažna jugozapadna visinska strujanja i u njegovom prednjem dijelu uslovila su da velike količine čestica pustinskog peska iz Sahare stignu do jugozapadne i centralne Evrope, kaže meteorolog
Đorđe Đurić. Usled ovog faktora velike količine peska stigle su do Španije, Portugalije, Francuske, Švajcarske i oblasti Alpa, pa je atmosfera bila obojena, prelinama sa kišom padala je prljava kiša. U toku ovog jutra jugozapadna struja je donela su čestice peska i do Srbije, pa je pojedini predivno je da je jutros bila kiša padala kiša sa česticama pustinjskog peska i Sahare, što je vidljivo na automobilima i drugim vozilima. U pitanju potpuno priroda i bezopasna pojava. Inače, osim peska, do Srbije stigla je znatno toplija vazdušna masa, pa je od ovog jutra u Beogradu 12 stepeni itd. itd. Šta kažu još? Kiše, ništa, bez veze. Evo, totalno bez veze, znači oni kažu, ovi zalo kažu da je to pesak iz Sahare. Jebote, Bog, ali to se nije prvi put desilo, pesak iz Sahare došao u Srbiju, a ovi što nas prskaju, ne, oni ne, ne, oni nas ne prskaju, makaki, makaki. Kao što su u Ukrajini našli one laboratorije. Ma ne, ma nisu našli. Ma kakve laboratorije? Ha, strašno. Ajde da vidimo u Blicu da li oni nešto kažu u povodom ovoga. To su sve novine, kako se zove, strani plaćenik. Svaka ton od tih novina i Kurir i ovaj Blic, sve to je jedna ista, da ne kažem šta. Jedna te ista banda. Šta kažete ovoj konstrakta? Sačuvaj me Bože i pesme i konstrakte. Strašno. Strašno, strašno, strašno. Strašno. Evo, povrtim ovde da li ću naći nešto. Da li oni nešto pišu. Očito da ne pišu ništa i da ih baš briga. Apsolutno ništa o pustinjskom pesku, pa to nema veze kakvi. Pustinjski pesak padaju u decembru i u januaru i šta ja znam. E, to je to. Ko je neko gledao emisije sa Dejanom sa YouTube kanala Srbin Info, zna se da je u januaru padao pustinjski pesak iz Sahare. Znači, nije jasno kako je taj pustinjski pesak stigao u Srbiju iz Sahare u januar. Sve u svemu, jako tužna priča. Možda bi mogao da pogledam još da vidimo one njihove novine. One njihove novine, kako se zove, Espresso, Espresso. Da ne bude ekspres. Tako vam kažem, eto, bavim se teorijama zavere. Teorije zavere kažu da nad Srbijom ne lete avioni i da je Srbija smanjila broj aviona za Moskvu zato što su stisli se zapada. Pa čekaj bre, ko da te stisne? Ko, zašto? Pa nismo mi članica EU, niti ćemo da budemo ikada. Čekaj da vidimo šta kaže nulta tačka. Da li iko od vas prati nultu tačku? Ako ne pratite nultu tačku, kao da ne pratite ništa. Eto, morate da zapratite nultu tačku gde naš Mario Bojić i ekipa rade do savršenstva. Sad ćemo da vidimo šta oni kažu, malo mi ovaj kompjuter spori. Da li ima nešto zanimljivo u vezi peska i Sahare? Neki zemljotresi, neka čuda. Rusi pokreće svoju verziju Instagrama, samo da znate. Kaže, sud iz Haga naredio Rusiji prekinite operaciju u Ukrajini odmah. Pa ko sluša sud iz Haga? Pa to samo mogla glupa Srbija da sluša. Koji glupi sud? Kaže, 30% ukrajinskih izbjeglica koji dolaze u Francusku,
Francusku zapravo nisu iz Ukrajine. Pa, i to je za očekivati. Sve u svemu, nešto ne vidim. Nešto ne vidim da su pisali o ovome pesku, verovatno će pisati kasnije. Ništa, brate, ništa na nultoj tački. Malo čudno od njih, ali ajde, nema veze. Ajde, bacimo i ovaj espresso da pogledamo da li ima tu nešto u pesku iz Sahare. Ili iz tenta, ko što kaže ovi sa N1. Evo ga. Otkud pesak iz Sahare u Srbiji? Pa iz Sahare. Pored žute kiše u ovim krajevima padao je krvavi sneg. Evo što je, šta se zapravo dešava. Sećate se onaj sneg što su palili kada ga zgrudvaju, pa, ni, pa nisu uspeli da ga otope. Sada kaže, na prostorima Kraljevine Jugoslavije dodaje profesor ova žuta kiše, kiša žute boje, koje još nazive Batnjava kiša, prvi put je zvanično registrana na meteorološkim stanicama maja 1933. I sada oni kažu da je to to. Profesor Vladan Dučić iz Geografskog fakulteta u Beogradu. Pa profesore, kako ne objašnjaju šta je bilo u januaru, šta je padalo u januaru iz Afrike? Kaže, taj pesak na nekoliko kilometara visine obično pri jakim jugozapadnim i južnom strujima objašava Dučić. Pre nego što izluči vodu i prljavštinu iz blatne kiše, vazdušne mase koje nose sahrski pesak ulaze u oblačni sistem. A ono vetar duo, sinoć jebao te Bog, razduo se. Oluja! Ma duo vetar, ja ne znam šta je ono bilo, hučo. Koji vetar, bre? O čemu pričaju Indijanci, bre? Kaže, ukoliko ipak padao kratak pljusak na površini tla, automobila ili drugih objekata, ostaje samo žuti ili crveni talog. Dučić kaže kako ove kiše, prvenstveno zbog hemijskog sastava peska, silicijum dioksida, ne bi trebalo da ostavljaju nikakve posledice. On je inertan i ne ostvara nikakve korozivne jedinjenja, ističe klimatolog. Korozivne jedinjenja, pazi, korozivne jedinjenja. Pri jakim južnim strujenjem dolazi do povećaja ovih čestica vazduh, što do eventualno može da smeta asmatičarima. Ali to su ekstremne situacije. Pazi, kašljem danas, možda je to, možda sam i ja asmatičar. Sve u svemu, ovi pišu jedno, a ovi danas kažu da bi trebalo, da je tolika zagađenost da bi trebalo da nosimo i maske. Pa čekaj, ko koga ovde laže, Dučić ili ova ekipa sa N1? Oni pišu tu neke gluposti, kiše, žabane, perfeji, bačkog mesta odžaci da su padali 2005. Jeste, žabe su padali i avioni su padali. Tornado je tako, kaže, tornado je takođe dovede do toga da u blizini ruskog grada Gorko 1940. godine kod West Palm Beach na Floridi s neba pada novac, srbenjaci i dolari. Pa koji tornado treba da bude da s neba padaju srbenjaci i dolari? Pa i juče je bio strašan vetar, duo vetar, razduo se, pa ne znamo šta je, oluja, kiša, ono, oblaci. Dajte, ljudi, molim vas. Eto, toliko. Toliko, nek nam je Bog u pomoći, što kažu ovi crkvenjaci, i ja vam želim da vam bude Bog u pomoći, pa šta god bilo, možda je stvarno samo pesak, ali jako čudan pesak. Jako čudno to što su avioni juče ostavljali silne tragove nad Beogradom. Jako čudno je što prethodni dan nisu ostavljali tragove ni danas. Sarkastičan, jesam, bezobrazan, jesam. Možda sam i seljačina, nepismena i neobrazovana, ali da li treba verovati naučnicima? Ne.
Ne, oni žive samo na teorijama i njihove teorije su u stvari teorije zavere. Ako je pesak iz Sahare, kako to da je Beograd najzagađeniji grad, jedan od najzagađenijih gradova danas, pa ne može da bude od peska zagađen. Pesak nije gada, pesak je prašina. Može da bude pesak bilo kakav, ali ne može da bude da stvara zagađenost. Pesak je jednostavno pesak. Ne može da kažeš zagađen je Beograd zato što leti pesak. Beograd može da bude zagađen, ali od nekih hemijskih supstanci, ne od peska. Znači, hemijske supstance, jako zanimljivo. Ništa, evo, pozdravljam vas. Biće toga još. Ispričat ću vam jako tužnu priču o tom našem prijatelju koji je jako poznata ličnost, neću spomenjati ime da ne bude da mi obrišu video zbog toga. Ispričat ću vam priču kakav se čovjek vratio iz bolnice. Kovčegu normalno. Prijetno bio.